što smiješe. Sveta, pitaće se kuta krano, idemo, malo je hladno. Malo je kuta hladno. Kuta što ima sunca, kuta kao kišica puška, pa pešta, pa puška, pa nekada. Dobro, pa nadam se da neće. Dalje, dragi Bože, molio bi te barem 3 sata suhog, a onda posle deli kako hoćeš. Idemo na snimanje koljena. Već sam bila na ime Bogdavićevoj, fizijatra. To ste vidjeli? Fizijatrica je zamolila da se napravi RTG koljena. Znači, rekla sam da imam od prije artrozu, da je vidjela je sve od mjeseca, sve što je bilo. Dobila sam 20 terapije, da se malo vratimo unatrag, ali u 9. mjesecu tek idem. A dobro, po godinim satima i to je to. Za godinu je 2 godine, možda ću mi se u luksuzan hotel, a to je Biokovka u gradu Makarskoj. Je da je putovanje 6,5 sati, ali putovat će se cijela noć, tako da... Eto, svi da znate, vozi Flixbus, vozi Arriva, ali Flixbus malo brže gonja po autoputu. Imali smo se prilike uvjeriti kad smo išli za Korčulu. Dobro, išli smo kroz Bosnu i sve. Sad postoji most Pelješki. Možda ide sad i brže, ali... Kad smo testirali između autoprijevoznika Zelenbača i ovoga, Flixbus dolazi čak u Split prijevremeno. Na lokatoru je pisalo da je oko 7:30, a on je već u Splitu bio na svojem peronu u 6:30, 6:35. Znači, mi smo već, kad sam ja išao u Split, ja sam već u 7:00 bio na kazni. Još kafići se nisu pošteno otvorili. Da, kao što ste vidjeli, demontirat ću ponovo video koji smo vičer snimali iz Maksimira. Za sada odvjetnik tvrdi da nemamo pravo na nekretninu, mislim niti ne treba nam, jer planiramo otići dalje iz Zagreba, iz okolice. Da, mi ćemo zatražiti puni iznos kad otplatimo dugove i jednostavno ću biti primoran gospođu Radnić ženom tužit njezinog supruga, jer to su dugovi iz 2017. Znači, kad su oni dvoje još živjeli u kući. Da, u kući. Znači, ne, nisu tad u kući bili kod nas. Dobro, a ko je bio vlasnik do njih djela? Pa sad su još mamo, ako je tako bilo, mamo i u uljak djelili. E pa sad ti to sasvim štio. Znači, morat će on sanirat štetu ili njegova gospođa. A eto, imamo sudionike koji nam tvrde isto. Ja sam došao do redne brojke 5. Čekaj, Švarca. Kud je mogli do Švarca? Možemo preko Petrove, pa tamo kod nekad došli. Da, jer ovako kako idemo, bit će sranje. Izgubit ćemo jako puno vremena. Kod ovoga, općine pa tamo. Da, a se može u općini. Ovaj, se može, da nije to zatvoren, to je pustirazno, to ne mogu zatvoriti. Ovaj, da, šta sam počeo pričati. Znači, imamo 5 sudionika koji su mi dali da moram zvati odvjetnika. Jer da ćemo se možda malo i više novaca potrošiti. I nasikirati malo više nego što da, ali ćemo to napraviti da te novce izvučemo vam. Je da bi trebalo sad i tu staruđu etažirati, Bože moj. A mi u budućnosti planiramo prodati. Pa ako hoće si gospod. To jest ja svoj dio. Da. Ovdje zapravo pravo bude rečeno ni ne zna koje je točno moj dio. Da.
je sve na riječima ostalo. Da. Da je moj san koji se ulazi s ulica, a njezin koji se ulazi sa stepenicama, da. A ja sad, idemo tu pomoći. Da. Ovaj. Tako da. A sad to je na riječima ostalo, ništa crno na bijelo nema napisano. Da. A gdje god da kažemo to, negdje u nekoj ustanovi, firmi, kom god, kažemo to će tražiti. Da. Po zakonu napisano na nekakvom pisanom papiru. Papiru na nečemu da bude jednostavno potvrđeno. Da. Od strane zakona potvrđeno da je to valjano i vjerodostojno. A ja to nemam, nažalost. Nemamo, eto. Tako da ne znam. Jer nažalost najprije moj dida nije napravio poruku. Mama nije znala da će tako brzo iza 10 godina iza dida umriti. Tako da nije ni ona stigla napraviti poruku. I u ovom videu ću molit da se čeri Paula, Valerija i Nika počnu dogovarat, jer ja ću dugove, mi ćemo dugove sanirat i morat će se, neko će morat vratit novce. To je u današnje vrijeme jako puno novaca. I to sve. 5000 i nešto kuna. Da. Prevedeno. Tako da ne želim, dugova nema, a ako će biti dugovi, ja ću probati tražiti da mi se nadoknadi šteta. Novci nisu bomboni. Novci bomboni nisu. I sve ćemo iznositi na YouTube. Tako da i planiramo tokom ovog tjedna ići na centar, reći šta se zbiva, da gospođu, da posjete našu adresu gdje sad jesmo i da upoznaju gospođu Šenom sa tim stvarima. Ne mora naplaćati, ali nekako se mora nadoknaditi. I to će ja otići svojoj socijalnoj radnici, ja sam si jako dobar s njom. I zna me. I ona je praktički 2-3 ulice stanuje od nas. Tako da možda čak, možda za vrijeme svog slobodnog dana ili nešto prođe našom ulicom, a da ju mi ne opazimo. Tako da, meni je relativno žao, ali bože moj, takva su vremena. Tako da, eto, meni je žao i ne znam šta bi čovjek rekao. Jedino žao se je tužno i sramotno što se moramo preko ovakvog medija, sorry. A gle, ovakvog medija prepucavati sa nečim ali što gle, ne bi niko trebao znati. Zato ali postoji provjereno. Provjereno ti koda i rješavati sve te takve stvari. Znaš. Ti si sam svoj medij, to ti je to, ti si, znači to i gotovo. I nek ljudi gledaju. Ljudima treba dobrog materijala. Ako niš drugo ne, na ti... Ne, kažem da ono što moram gledati, stvari gledati na nečem što smo, mi smo pozitivan kanal, a na kraju... Jesmo, ali to... Mi ćemo samo o teškim stvarima i, da, znam da i smo, ružnim stvarima. Znam da smo mi pozitivan kanal, ali to ti je pozitiva, znači da jedna osoba bukira sve. Znači, da jedna osoba bukira sve. A ona će bukirati, a ja ću, kažem, ja ću novce iz nje izvući. A ako treba, ja idem gospodinu u Kulu, pa će on dati. Ako ne, poslat će Paula. Neko novce mora dati. Dugovi se moraju plaćati. Prvo, ja ne tražim za svoj hir, gradsko stanbeno, da sad svima objasnim šta je gradsko stanbeno. Znači, to je dug cijele nekretnine. I ide na deložaciju, ne pitaju vas jesi ti Radnić, Dujmić, Fukić, nebitno, dolaze na tu lokaciju. Tako da... I gdje god u kojem gradu god je takva ustanova, slična kao u Zagrebu,
to zapamtite da dolaze bez pitanja. Da. Mi smo imali sreće što doći. Nam nije još došla. Oni to će vam ja doći. To jest ja sam imala sreće, još prije smo onda sam bila da. Živjela. Znači oni će vam, što je rekla moja supruga u jednim videima, gore je sva moja elektronika za kameru. I zamislite da mi neko dođe da dira što nije njihovo. Otišao bi moj kompjuter, stativ, mobitel, oni bi mi sve uzeli, ajde kad sam. Mini Cooper elektrika. Ovaj, znači oni bi vam, oni uzimaju sve, oni ne pitaju šta je čije, jedino napravo, na moju adresu. Tako da, na moju adresu, i da se to riješi. To je jedino, kad se može preseliti na moju adresu. I tako se osigurati da ne bi bilo u programu deložacije. A druga stvar, ja sam sad ja ću njoj nekretninu prodat, pa će se ona drmat sa drugim vlasnikom. Tako da se znao. Ja već preko 10 godina planiram prodati. Da. I to ćemo je dovući. Zapravo ne preko 10, jer je tad još dida bio, ali je onoga 14 godina. Ali dok je mama umrla već 4 godina planira prodati svoj dio stana, svoj stan. Da. I otiče ja, prodat ćemo ili Jehovinim svjedocima. A joj, da ti Jehovinim svjedocima. Ne. Ili Janjevcima. Njih ima malo više. Ili naći, ili prodat imaju prednost. I cigani ili muslimani, nek mi Bog oprosti, njih ima malo više. I da se malo reda zavede. Jer mi smo mlada obitelj, nama živciranja ne treba. Mi smo pozitivan kanal. I jednostavno gledajući... Da, samo što mi kod prodaje mogli imati jako veliki problema, jer nije stan jedan kroz jedan. Ne, oni su sad to kupili. Jel ne ide ti, na takve stanove ti ne ide porez, koji nisu etažirani, ti ne ide porez. Znači ti ne moraš nikome plaćat porez, jedino kad se zgrada etažira, pri prodaji ti plaćat porez moraš. Barem je ako se nije zakon promijenio, ja znam, kad su u ulici prodavali, znači, stanove, kad se je prodavalo, dok kuća nije etažirana, ti možeš uvijek to dobro prodati. Dobro. Znači, ti kući uvijek možeš dobro prodati, ali kad je etažirana, ti moraš ići po PS-u, znači, pre nekretninu moraš dati u agenciju. Agencija ti mora doći doma, to sve pogledati, znači, što agencija radi? Prolaziti kroz cijelu nekretninu i rušiti vrijednost. Prvo bi ti srušila vrijednost krova. Krova i potrebe. Da. Onda bi ti srušila, jer nemaš nikakve stolarije, sve je drvo. Druga stvar, možda bi dobila samo na prostorijama. I to bi mogla dobiti cirka 80.000 eura maks. Maks, jer imaš veliko pola zemljišta i to sve. Da, ali to se ide u dužinu. Ne u širinu, nego u bijeg. I to je pitanje dobro. Koliko bi dobro. Pa gledaj, ali oni... Da je susjed, jedna prijateljica iz susjeda gore Zbukovca prodavala svoju kuću, uređala najbolje što su znali i mogli. I kaže, nisam mogla dobiti zbog toga što su sve kuće tako građene. Da idu u žinu, ne u širinu, nego u... Dobro, ali njih zanima koliko ti zemljište imaš. Kužiš? Njih zanima... Da, znam. Njih zanima, recimo, da ti je ovo kuća. Koliko ono ima tu sa strane? To ti,
To ti njih zanima. Znači ovaj auto ti je kuća, koliko se on ima pored sebe. Pa ne, pa je bilo. Evo Ivane, došli smo do naše prve lokacije. Do naše prve lokacije. Ups. Supruga ide slikat svoje nogice. Mislim, to sam ti mogu i ja, ali dobro. Koda je jako teško, dobro, nemam rengen. I tako... Da, i tako da, eto, mi se vidimo u idućim serijalima. U nastavku uvijek. Da, idemo se prošetat malo sa malim i možda vratimo do trga do mog prijatelja da kupimo dodatak koji će povezati mobitel zajedno s mikrofonima, tako da više nemamo ponavljati. Tehnički poteškoća. Da. Daj da stavim ovo dupa. Da ga sad ne nosim jer moram izvaditi dokumente. Čekaj, a to ne stane. Dakle, stane. Samo nema gurat. Neću gurat, samo stane, samo da izvadim. Tu su papiri. Da. Ako ne treba sve papire vadit, ali dobro. Ako budu tražili, slučajno. A tražili budu, joj samo ne treba da ovo ne pukne. Ništa, samo onda stavi dole. Tako, ljudaki. Ništa, vidimo se u nastavku. Da. Vidimo. Sad ulazimo u Švarcevu. Sad evo vidite. Evo vidite u kuću u koju ulazimo. Sad ćete malo vidjeti poviše. I tako, onda mi, vidim koliko nam je trebalo hoda. Znači, kroz Petrovu ti treba hoda, evo, evo kao što vidite zgradu iza moje supruge. Tu ulazimo. Pokraj mene, da. Ne iza nego pokraj. Pokraj supruge i daj. Da, tu ulazimo unutra i isključujemo da. Se za sad. A mi se vidimo u nastavku. Evo ljudi. Najbliža privatna ti je Aritera nama. Ne možeš sad ići na neki drugi privatni... Dobro, otičeš tamo i donut ćemo 100 eura i zdravo. Eto, ljudi, u našoj Švarcu... Ali ne znam da li imaju ultrazvuk. Ovaj RTG. Dobro, vidjet ćemo. A u Švarcu li nismo ništa mogli... Prije petog mjeseca ne, a imam u četvrtog priča imam ortopeda i htjela sam baš da ortoped vidi slike da, i sve. Da, budemo se mi potrudili. Ako ne budemo nigdje mogli dobiti, platit ćemo. Da. A Bože moj. Privatno je privatno, ne. Eto. To je država, to je pravopravnost, tako da... Sramota. Besplatno. Obavezno zdravstveno imam besplatno. I još čekaš. I još čekam. I još moramo plaćati privatno da bi se napravio hitni pregled. Da imam za neki hitni pregled, da baš moram hitno. Nema. Pa Ljube, to ti je isto koji kad sam ti javiš, kad je mene primio epinapor. Ja bi se te čekao 4-5 mjeseci, a kad sam završio ono u komi ili šta, dobio sam se te da ni ne znam. Meni je ujutro rekao medicinski brat, kaže mozak vam je dobro, ja ono, kako vi to znate? Bili ste na UC, kad ste došli na CT. Čekaj, to sam ti bila kad sam me odvezao na CT. Ili kad sam otišao u... E, ne znam, ja mislim da je to su već ti došlo sa hitnom, već su te oni zaprimili i ja sam čekala da me prime, ne znam što si tada obavio, valjda su te prvo poslali na CT kad su vidjeli čiji si pacijent i da imaš valjda zbog kudne spumpice. Da. Jer meni doktorica odmah rekla da je sa mozgom sve u redu čim je nazvala i da je kudne spumpica u redu. Ja, kurde, tako učiš pogledati po mozgu, ćeš uvijediti. Ovaj... Ne znam, ja kažem... A da trebaš sve te ili nešto, to je... Ne znam, jednostavno. Eto, ljudaki... Ništa, idemo prema Lakinjinu i sad da, polako. Tamo. Pa ćemo se pokušati, pa ću se zapravo pokušati tamo naručiti, jer ne mogu sa koli mala beba ne mogu, gore, to ti je... Znam ja, ulazi, je? Znam. Ja, ali ja ne mogu ići, ne mogu nekako me ostaviti. Ja ti mogu opisat gdje se ulazi i kako se ulazi. I sve ti mogu opisat. Znam na pamet prostore. Ali ja ne smijem djeti, nemam kome djeti stavio. No. A sada zovem mamu dok sam, ne znam doma ili nije, šta radi.
tako da ono. Žalostno. Žalostno, da. Još naglasiš ženi. To ti onda kad ti ja rekao niko neće na... Još naglasiš ženi, imam, hitno mi treba. Ma, kad doktorica nije naglasila da je hitno, i ali to... Ali treba da ortopeda, on bi vala doktorio vidjeti. Pa ne bi, još mi je doktorica, inače bi morala svoje doktorice opće praksu. Ovo interna uputnica, i vidite interna ne znam, uputnica. Ja sam ne znam, je li samo interna uputnica za sve ili baš samo za šanse? Pa rekla je kuda, rekla je najprije Švartova i onda mislim, mislim da je ipak Lagini ili šta je još spomenuo. Ova nije ni pogledala. Ma kad je... Da je Boži Darevićeva u pitanju. Ne mora. Eto, dragi naši, šta da vam drugo velim, mi idemo prema Laginjinama. Makar ja sam s njim osobno zadovoljen, radio sam jedno ljeto sam radio čak slikanje zubi i mogu vam reći da sam došao na red, dobro bila ljetna zona, da sam došao na red za nekih 2 sata, a gledajte, inače ja sam se uplašio da će biti za nekih 1-2, rekla je sestra gore, barem meni, pričekaj 2 sata i ti si na redu. I stvarno, bio sam čak i prije, slikali smo, pričekao 5 minuta da slike sprže na CD, ili po hrvatskim snime, i to je to, a sad je opet na Laginu. Da ne mislite da izmišljam. Originalni žigo doktorice iz Boždarevića. Da. Sa njezinim potpisom. Eto. Znači interna uputnica, piše lijepo na njoj. Tako je. Tako da ono. Ne znam šta bi čovjek piše rekao. Ne znam. A to ti je tak, to je život. I onda ja kad nekome kažem da treba, da je zdravstvo, sve se plaća i koliko para, toliko muzike, onda mi niko ništa ne vjeruje. Znaš, to je tak. Tak da on. Dobro, mislim, ne je bilo teško čekati ni 2 mjeseca, ali... Da nije hitno, da. Da nije hitno, da. Da. Istina. Hrbač, kako imaš bišta u lice, cijelo. Da. 8 mjeseci ima. Nema pitanja, jel cura dečko? Dečko, vidiš? Da. Ja, di ti je do... Aha, to ti je ne. E, njema je najljepši. Samo se ozika po gradu. Da. Ma sad ću ti te tenisice skinuti. I tako. Eto, vidjet ću. Možete li samo po desi? Idemo u Zagreb, ja se sve. I tako, tako je da. I tako je to. Hoće to. Da. A to ti je poslije, ja sam ti to odmah bio rekord. Tak da, ono. Ne. Možeš ti biti dobra, možeš sve, a sve se plaće. No, što ti isto koji ovaj, kak se zove, koji zdravstvo, no? Tvoje zdravstvo... Ja sam se pa sjetila doktora za pijet koliko je hitan. Pa gle. Da mi je barem rekla da čekam do recimo... Je, ali a šta, terapi, a šta ako bude da, opet te ideš, šta ako ortoped bude tražen. He, nićeš šta reći, kak ćeš budi. Ona naravit će na 5. mjesec, pa čekaj, di ti je 4. kaj smo onda, dobro. Ne znam, što bi čovjek rekao. Ništa, ali tera isto na uputnicu prima, ali ne znam da će ovoga imat, da li imaju ultrazvuk, to je isto ovaj ECG. Ma ne znam, kaj ti kažem, kad smo bili onaj put i kak se ženska ponašala, a... Samo tražiš neobične papire, onda ne znam.
Sve što nema Božidarevića vertige. Ma ne, sve to što nema i sve. Ja babre sve kod nema. Svi. I tehničari, i doktori, i da, svi. Da, svi. Odmah očitali, nalazi i gotovi. Da. Ne znam da bi čovjek više rekao kakve, kakve, a Bože mi. No je tako. Kaj se buniš? Zašto sad te opet ljutnja? Čemu ljutnja, Ivane? Čekaj da je ono ćemo ja htio spavat. On diže glavu, to je sad... A dobro, bude malo da spav. Malo mu se spavio. Da, ne znam. To ti je sve brigo moja. Ja si 15 do 8, 20 do 8 si jeo. Da. 29, 29, 29, 29, 29. Da, čekaj, 29, 29. Trebaš još nije, si malo ih palo sam. Ajde, Ivana. Tu ćemo sad preći lijevo, pa ćemo na Marti ćemo se probati. Ne možemo ih tira probiti, ali ti oni spavati. A dobro, gle, malo se voditi su. Malo. Šetnja. Dobro je, Ivane, pa škati je sad, zašto se Ivane, dobro je. Ivane. Ne. Ljudko moj. Ali ima tamo stole ili ništa? Nema, pa je, da, nema stole, nema ničega. Nemaš ništa. A sad u ovom... A u ovim kolicima ga nemaš. Da. Jedina spusta, to mora biti ovo. A ništa, ne znači ovo slišati. Mi ćemo sad u Ladinu, pa ćemo tu na Cvijetu, pa ćemo ga tamo probati. A dobro, da. Da. Ne. Ja, ne znam šta bi čovjek više, šta bi čovjek više rekao. Ne. Ivane, što je bilo? Ne znam šta bi čovjek rekao na to sve. Kad to gledaš... Znači, mi će ne odmah, to znači da je dobro. Da. Slađu se sad s sobom. Može će on sad spaviti. Ivana, šta je bilo, Ljuda? Šta je bilo? Ej! A tu ti je tvoj tamo? Zima! Da te pokrijem, ljepše, čekaj. Pridrži ovo. Tu ti je tvoja teta Mija. Ovo mi je i hladno. Evo ljude ti da vam ja pokažem, na ovo se idemo naručivati. Ha, u Švarcovoj, kao što smo rekli u početku video, naručuju za peti mjesec. Tako da, eto. A sad ćemo vidjeti dalje, više ti za bolesti mnogo mi ideš preko mimo zakona, dobro. I tako, evo moja supruga je pokrila mališ, hvala mi je bilo hladno, pa sve to. Bili su jučer i danas
tijekom noći nekakve proljeve, ali Bože moj, sad ćemo vidjeti danas, ako se nastavi ili ćemo sutra. Ili ćemo danas provati na doktoricu, pa da. Pitati je šta napraviti, kako, zašto. Da je to ide nekakva trbuževi odakar. Može biti, znam šta. I ne nešto pojela prava od toga. Tako što treba čaviti, čudi mi ti proljeve. Pa čuj, čudi mene. A dobro, možda bi lako moglo biti, jer je prije par dana, prije 2-3 dana isto kupilo. Joj da, ja sam imao ovu. Ja sam imao pravu municiju. Pa pretpostavljam da je to možda problem, da ide nekako trguša viroza. Pa da. Pa onaj koji je osjetljiv, jako lako povuče to. Da. A djete i je osjetljivo još uvijek. Da. Pogotovo mala beba. Je, istina. Istina, ljudi, istina. Tako da ono. Šta drugo ljudi reći, eto mi idemo prema Laginjinoj. Onda bi otišli do mog prijatelja po nekakav nastavak i onda bi današnji dan uspjeli zatvoriti. Sam neko taksi. Ili to imaju samo sličan onaj? Ne, to onaj valjda njihov partner. Ovaj. I onda bi zatvorili današnji dan. I sutra opet isto nova. Opet centar Goljak. Ili odgoj i obrazovanje Goljak, vježbe. Petak, petak bi možda organizirali odlazak, možda, to ne znamo. O Julija, šta je sad? Šta plaćaš? Pa pokrila sam te, ne bi ti trebalo sad biti hladno. Pa ništa, onda ćemo zatvoriti video ovdje, ja idem prema mami. A ti ovdje prema Lagi. Ja ne znam šta se zbira. Šta se zbira. Jer ja ne mislim da... Pa ću ja dok si ti u Lagi, otići doktorici. Ne, ne znam kad zadnji moram pogledati. Pa pogledat ću ja na mene. Dobro. Samo ga moramo pres... A dobro, ti onda ide prvo do mame, pa onda doktoricu. Spusti da. I gotovo. Da, spusti ovo, više ovo. A ti ovdje tamo. Ljude ti. Onda, tamo je bilo tako. A kad bi ti on... Da, ideš tamo kroz Martića. Da, znam, znam gdje je dom. I... Znaš gdje? Mislim da otprilike znam, ono ti smo pokazivali ono želi da uđe, ono je dalje. Ne, ne, to ti je prvi dom zdravlja. Ideš, morat ćeš, pa, ulaz da ti gleda na Petrovu crkvu. Pa dobro, da, znam. Ja ne znam kad bi on bio miran. Šta je? Ivan, jesi dobro? Ha? Idemo baki ili ješ s nama? Ha? Jesi okej? Očeć baki? Ti poka, po piški ja se izgledam. A ništa, onda te baki, pa ja ću se snaći nekako. Imam jezik, znam pitat. A mislim da znam kak ide. Ili, hoćeš ići? Ajde, ja se po piški ili po kapio da na vrijeme... Ne, ajde onda ovako, sad ćemo to ovako. Ajde ti sam. Ja baki njega dufnem, a ja idem se. Jel mi je ovako nego da se ti tu negdje izgubiš, pa ćemo se zivkati. Onda ću ja morat tebi na pamet, znaš, skreni ne. Pa znam di je ovaj... Ma dobro, otiću i ja, pa nije uopće sporno. Ništa, onda bi se trebali odjaviti. Dobro, odjavit ćemo. Ja iz baki da... Mi ćemo nastaviti pogled, ćemo imati mobitel, pa mogu ja izvući. Eto, ljudi, malo vozimo baki. Ali, hitno, nešto isto
pa moramo. Da, hitno, on će... Da se mac. Da. Mali se, ne... Da. Nešto kada je paka sredi, jer ga sad momentalno nemamo gdje se. Da, nemoguća misija je, a onda ja mogu ići sa suprugom do kraja, znači ne moram ni razmišljati gdje će skrenuti u koje prostorije, niti ništa, onda ja mogu na stube. Sve to, eto, tako je tako ispalo, ispalo je, ne znam. Mali dao znak da hoće, da se hoće potlačit, pa da ono. Možda mi tako izgledalo, sad se nadam da je to to. Toliko da. Ono će se ima prve, ne bih čudilo da je podružen. Samo se nadam da nije popišu i po kakva čekaj. Jer onda nema ničega. Da. Toliko da ne znam. Ali čini se da sam jednu trenut ponudu malo ono tiskao da je, da je, a možda ga i zatvorilo, a guza ga, a guza mu je bila crvena, a guza ga peče. Sad nek vidim ono šta je i gotovo. Ne znam šta će čovjek. Ne znam šta ću bi dalje. Dalje, polesko, polesko, što bi rekli. A gruntovčan. Kako sad to se zove? Nije. Smije. Ko sad? Ko sad je ono? Malo prije plaćeš, a sad se smije. To ništa. Nema sad ti pričeo nije šta je. Nema baki. Što bi rekli gruntovčani, polesko, polesko, ne? Gruntovčani, ne? Je, regice. Ja bojim se da neću moći se nigde naručiti. Ma, naručit ćeš se ti, pa makar mišli na Madagaskar. Da se neću moći se kada naručiti, da još se hoću moći, ali da neću moći dobro snimati. O, dobit ćeš, dobit ćeš. Dobić. Ili imaš možda doktora na ovo? Otvori se da. Evo ga, Ivane, stižemo. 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 Stižemo, ljubavi, stižemo. Sve stižemo, sve. Bahati su da ne možete... Ne, to je, to je, to je tako, to, na to se ti moraš naviknuti, to je bahato. Isto kao i ova tvoja u kući, što je bahato. Da pokaže, pa daj tražila, dajte mi nalaz kakav od doktora gdje napisao nešto. Pa da duže... Evo ga, Ivane, ne mogu letiti. Evo ga, sigurno. Doktor koji je specificirala da je hitan ovaj... Pa nije, ali nek doktor hoće analizuje cijeli. Jel ti si, ti si, ti si mu novi pacijent, ono hoće napraviti detalj. No. Ivane, zašto plaćeš, a što ti je bilo? Pa ne možemo letiti, idemo koliko brzo možemo. Da. Eto ljudi, mi se rastajemo ovdje, vidjet ćete nas solo u idućem kadru, a do tada pozdrav. Evo naši dragi, mi smo, opa joj, i bolje snima ovak, gle. A? Wow, koja šajba. Eto ljudi, idemo prema Laginu i mi smo nastavili naši... Pokušat se naručiti, da. Što čisto... Sumnjamo, ali sumljamo, dobro. Sumnjamo, ali dobro. Ako ništa drugo daću 100 eura i... Jeste. Otići ću na slikanje privatne i gotovo. Jeste. Ali ovo je sramota. Pa ljude moja, sve je sramota, znam je to. To meni jasno. Znaš, odi tu. I eto, ljudeki, što bi rekli naši,
ovaj ekran velikog kalibra je odličan. Evo, gledajte nas. Vidite nas. I suprug je jako zadovoljan sa mobitelom. Jeste. Nešto je pričao da bi... Možda sad vidjet ćemo. Vidjet ćemo. Da bi možda i meni uzeo mobitel, ali meni je sad nedavno uzeo, pa meni i tak ne treba. Da. Ja imam novi mobitel, tako da mi nije nikakva hića za mobitel. A čuj, gledaj, ako hoćeš bolje videe, onda trebaš i bolji mobitel, a? Dobro, ja govorim za sebe, meni nije hića, ali... Znam da si bio nešto rekao da bi uzeo možda... Pa ne znam, vidjet ćemo, gledaj, uvijek se... Možda, da. Možda u... budućnosti. Da. Pa neki... Lijepo mi je sad novi mobitel. Pa kad imaš. Pa imaš. Nije star 20 godina. Pa znam, pa to ti kažem, ono. Da. To ti kažem. I to je 5G. Sve isto koji kod mog, samo kaj... Samo što je manja kamera. Da. Dobro, ja ne snimam, pa meni ne treba. Ono koliko meni treba da nešto akočen snimi sliku ili nešto, to je super aparat. No, je. I snimim. Da. Tako, ti si i tako snimatelj, tako tebi... Pa jeste, ja sam snimatelj. Daj. Ti si tonac. Dobar ti je lonac. Daj, šuti. Da. I tako, eto, mi idemo laganini. Mi se zezamo malo što. Da. Mi smo se, dragi naši, jučer malo častili sa McDonald'sa, samo ne znam povodom čega, dobro. Nismo učin znači što bi jeli. Znaš kak je bio na jedan hrvatski... onaj vic, bio je čak i film o tome, ja sam ga gledao ko mali, pogledaj Jura, opet pimpeke, opet pimpeke padaju s lepa. A daj, šuti! Da. Pogledaj Čivjera, opet pimpek i pada iz neba. No, daj, nemoj. Da. To valjda tvoje što nam kifali. Što ne padaju pimpek iz neba. Daj, šuti. E, da. I da prde gluposti. A čuj, to ti je takav posao, kaj možeš. Eto. Eto ga. Možeš malo manje brzinu, da ja ne bi ostao u defektu. Tako, eto ljudi, moramo se malo šaliti. Život treba proživjeti u šali i pozitivi. Ne u negativi kao naša susjeda u kući. Ona je valjda čim se digne valjda negativno rastrojena. Digne se da je u nogu. Da. Ono, negativno rastrojena. Tako da... Raspoložena. Da. Mi smo nekad znali to reći negativno rastrojena. Tako da... Eto, šta drugo reći. To je... Ne znam šta bi čovjek piše. I sam na to sve rekao. Malog smo ostavili kod bake, valjda se popiške, valjda niš drugoga nije. Evo kamion, auto, škola. A možeš ga namotat, kaj? A to ovo guči, u slučaju manjeg. I tako. Šlepe. Da. To ti je. Kamion sa prikolicom. I tako, ljudi moji. Pa mi upravo na pola ceste nas olovala crvena svjetla. Da. Ma tu ne stigneš ništa, bok te. To je džabalesko sve. I tako. I sad, kad završimo, onda moramo se vratiti po mališu. Da. I... O, Bože moj. Ako završimo, ako se uspijemo da ročite. A, ne znam. I oni su isto, sad kad kaže tu, ako vam je toliko hitno, je, opet se nisam hitno uzeti. Ako vam je toliko hitno, da snimite, stajete, gdje, možete odmah. Sad kad kaže, možete odmah. Ne, ja ću, ja nisam ponjela. A mogu provati na građanima. Pa da. Da li imam narudžbenicu, ako imam... Ma moraš. Sve narudžbe su...
Ne, ne građani. Stvari ima, gledaj. Na mobitelu na poruci ima. Da. Tako da... Da, baš vidim. Mislim da imam, da čim su mi naručili, da su mi odmah poruku poslali. Da, pa i meni za sina. No? Da, dobro, ovaj... Recite, gospođo inspektor, koga danas plenimo? Fizikalna... Kacija Belom. Jel imaš? Kacija... Jučer... Četvrti, da, je. Fizikalna, odnosno... Malo su krivo, 10-20 napisali su, to sam juče dobila poruku, ali to je 4-4, to je ovaj... Ortoped. Ortoped, da. Da. Evo ga, sve je tu, na crno, na bijelo što se vede. Tako je. Eto. A čuj, Bože moj, moraš se snalaziti kako znaš i umiješ i... Naruči, Bože, naručit ću, pokazat ću to. I reći ću, hitno mi je, molim vas, to trebamo. Da. Idemo. Tu ćemo se prebaciti desno. Ali pored... žalosno je da moramo... A žalosno je, da. Uz domo, toliki domove zdravlja, da se ne mreš nigdje ne... Sve se mora privatno. Pa, prije par godina, kad se ne treba ići slikati... Samo rengen pluća se snima. Da se ne naruči, a ostalo sam se mora naručivati, da ne molim. Ja sam moj prije par godina, kažem ti, kad sam radio gore na Šalati u poluklinici, i sve je to me rebro valda naručili. Kaže mi tamo glavna sestra, dođite vi za godinu dvije, kad opet mi smo tu, mi ovo i on. I ja ono, ajde povjerujem sestri, ja nazovem i frajer se javi. Veli on meni, jeste naručili, pa rekao, pa jesam, pa da li se može kod vas nešto? E, ako izvučete, kaže, od ovoga, od HZZ-a potpis, onda dođete pa ćemo vas naručiti i slikati. A ako ne, vaš pregled još bio u kunama, kaže, 10.532. A kaže, mi ovak i onak tu sjedimo i drkamo kurac. Doslovce. Mislim, okej, okay, kako se mi to svi razgovaramo? To je bila privatna. Da. Ma okej, okay, privatna, ali imaš preko HDZ-a i zdravo, čekaj. Tak da on. Sad ako se tu ne uspijemo, onda će direktno Ariteru i pita da li imaju mogućnost ova... da slikaju ultrazvuk, ovoga, RTG koljena i toga. Ako imaju, pitat ću prvo da idu na uputnicu, ako idu na uputnicu, kad imaju slobodan termin. A da je meni termin važan za 44. Ako imaju sad do kraja mjeseca, dobro, ako nemaju, da ćemo doći, da ćemo nekako novce skupiti, da ćemo platiti, da ćemo sasviti. Da. Da ćemo pa u životu se sve plaća, pa možeš i to. Tako da... I da, kako sam se liječila drugi, nisam se dugo liječila u Božidarjeviću, mislim sam dobila novog doktora. Ili je moja doktorica koja je i moju mamu i mene vodila, otišla u mirovinu. Tako da sad tak je kak je. Ajmo. I sad moramo tražiti drugde snimanje. A ne znam šta bi čovjek rekao, znaš šta, ne znam. To mi je toliko mi je to retardirano malo, ali Bože sveti, ne mreš ti biti pametan, znaš. To su činjenice koje jesu. A ja sam plesala, nisam plesala, ali... Nisam da sjedila pita doktoricu koliko je hitno za toga, ali... Ha. Ali gle, nek te Boga, sad pomoći, nek te... Da, nek doktor pita, je sad novi, da,
Dok doktor pita za slike. Ne mora to napitat. Ali on će te pitat, pa ti može napisat nalaz na gaj, na kaj će ti pisat. A da, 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 znam, da. Kužiš, pisat će ti nalaz na tvoje riječi, pa to ti onda mogu i ja kompjuterski napisat. Mislim, kužiš, mislim, ne mogu, nisam doktor, ali ono, on mora imat sve pristupne stvari, tako da, da. Eto, ljudeki, mi smo sad malo ošinuli gas, idem sa suprugom, da joj se lakše snalaziti, makar ja sam bio prije par godina tamo, ali možda sam, sve se da, tako da. Ne znam šta bi rekao drugo. Joj, ne znam. Život je toliko čangrizav da to ono. Ne znam. Da. Čekaj. Nam. Eto, ljudi, moja draga pije čajeka. Kavu pokušavam završiti. Nikad se završi. Stvarno, kravica. A kravicu misliš? Najšutije. A ja sam krivo čuo. Pa kravicu, evo. A čuj, a kakva je to kravica, ali nema sise? Daj šuti. Ne zezaj me. Nema vime? A kakva je to kravica koja ide? Koja ne ide? Mm. Ajmo. Joj, mene joj, crni lajbek moj. Jesi, deksnula tu kavicu. Jesam, konačno. Super. Kožda smeća. Kora za smeće. Ma daj šuti da izvučim sve što kažem. Pa, kakva je to kora za smeće? Da, šuti. Ne zezajme. Da, da. A ćemo mi tebe naručit. I dobiješ termin za 3 dana. Ili odmah. Ili odmah, još bolje. Da vidim bez nauka. Ja mislim da mi trebalo po ovim diagnozama, jer to su diagnoze sve napisane od prije 5 godina. A znam, da. I po tim diagnozama bi ja mislim trebala dobiti termin odmah. A ne čekati. Ali dobro. A Bože moj, da. To je toliko, ne znam. Ma bahato. A bahato, da. To je tak. Ovo patit mamicu kaš. Da. Ne znam što bi rekao. Znači, a ne znam, Švarcova mi je najbliži dom zdravlja. A je, da. I pod to spadam, ali možda da ću se ja morat u drugi dom zdravlja preseliti. Pa dobro, gledaj, bumojnje. Sad šta je, kak je. Mislim za slikanje, ne mislim. Znam. Pa meni kad su pričali za Gundulićevu, za faks, malo sam bio ono skeptičan. Međutim, ja kad sam se uvjerio koji je to tim, kako taj tim radi, oprosti, ja sam lud za tim faksom. Ja sam lud, naprosto. Zadnji put kad sam bio ja s doktorom, pričamo o automobilima, bo. Zvezda svog kolegu, kaže, on je kupio BMW-a X9, rekao, to je smeće, ne valja. Ispod Mercedesa, Ferrarija, ništa. E, tu je Laginina, čekaj. Sad ćemo, mislim, ovo je dom zdravlja. E, sad ne znam s koje se strane ulazim. Evo, ljudeki, mi smo stigli.
Tako je. I vidimo se u nastavku. Tako je. Eto, dragi naši, i tu smo dobili odbijenicu. Odbijenicu zapravo, ja sam krivo, ja se nisam obratila na uputnicu, dobro pročitala je. Lijepo mi piše, jasno i glasno, Dom zdravlja Istok. Što vi koji ste u Zagrebu znate da spadamo u Dubravu, u Grižansku ulicu. E sad, idemo prema Dubravi. I tamo ćemo malo stiskati. Malo ćemo stiskati. Pokušati dobiti termin, a možda i odmah. Da. Budemo dobili, s obzirom da je uputnica interna i s obzirom da se na povijesti bolesti vidi koje su dijagnoze i sve, i potom bi, po pravilu bi trebala dobiti ovoga. Vaka su dijagnoze iz 2018. Ali da. Po dijagnozama bi trebala dobiti termin. Ajde, to nam treba. Evo ga. Evo, dragi naši, mi smo u Dubravi i mi se ispričavamo što smo naglo zatvorili video iz Petrove. Taman nam je tramvaj kao naručen došao po nas i vozili smo se u tramvaju, haha. Da. A sad veselje ide Grižanska. Grižanska, da. Idemo malo tete da gledamo. Idemo vidjeti hoće li se uspjeti naručiti. Da. S obzirom da imamo internu putnicu, znači po tome bi trebala imati vezanu prednost za Božidarevićevo za slikanje. I i pošto je to baš vezano za Dom zdravlja Istoka, to je Grižanska, zato da bi trebala dobiti. Idemo, da. E, pa sad ćemo vidjeti što će biti. Da. Mi idemo malo da gledamo tete. Dobar. Jeste. Malo da gledam. Ja sam se zajebala. Yes. Malo si se. Slučajno mi malo izletilo sad iz gruta krivo što nisam trebala reći. Ali zjedala sam se, nisam dobro pogledala. A čuj. Lijepo piše dom zdravlja Istok. Zagreb Istok. Jeste. Da sam onda pogledala, vidla bi. Dom za polovnjač. Da, žuti. Mi u kući imamo jednu polovnu. U dobrim godinama i udri veselje i na veselje. Ne znam za tebe. Da. Ne mislim na tebe, nego onom susedu ispod nas u kući. Da. U zlatnim 50-ima. Ofertisima. Jeste. Baš je nešto hladno. Čuj, Ljube, morat će si ovaj repek pospremiti u torbice i to ti. Mi se vidimo za par sekundi. Eto, Ljudek je mene, nas opet. Evo, oblačena nas prati. Splačena. Ne oblačena, nego plačena. A mi, eto, vidite kako se svi lijepo vidimo. Bolja kamera, bolji mobitel. Jeste da košta. I to je to. A tu su se svi parkirali, kaj je ovo? Super, evo. Mobitel i vidim da je zadovoljan. Jeste, evo vidite par. Danas, sutra, kad prođe 3-4 godine ovog mobitela novog kojeg sad imam, koji je tek plaćen ovo već, tek sad. Jeste. Koji je tek sad bio plaćen. Tako da neću ja, nemam nazor, ali je mobitel, dobar je. Znaš do kad možeš mijenjati mobitel? Kad ti nekaj riknu, onda ti se ne isplate dijelovi mijenjati njima. Jer ti oni tako na seru, mislim, ovo treba. Tako sam ja sam imao Samsung A80. To je telefon bio za mene, Mercedes, ma šta. Čak ja mislim bio već isti takav ekran koji kod ovog. I frajer je meni tako lijepo izlagao u servisu, da mi je frajer zaračunao skoro pola novog. A onaj prethodnik je koštao 3, a za ovog bi dao 1000, epe sad. Ali dobro, makar ova ima i bolju kameru i sve, evo vidiš da se sve vidi. Gdje hodamo, šta radimo, narode? Raja, što bi rekli TV Dubravac. Raja, Jess Raja. Idemo, Rajo. Da vas malo ocrnimo pred javnosti. Joj, daj. Jeste.
moramo se malo zajebavati. Danas mi je dan za zajebavanje. Jo, čekaj, gdje je ona ljekarna? Tamo negdje, Bogu izna. Dom zdravlja istok, bliže su četiri. Da, pod ljekarni. Da. La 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 la. Šta si ti službena osoba, ono? Vidi se. Šta si službena osoba? Ojde, trolejbus. Dragi moji zete, danas kum, sutra zet. Zašto ne mogu glavu kad napravi, zašto bi dan dolje? A ne znam. Ukočila se. Ukočanila se. Da. Eto vidiš koliko nam treba do... Trebalo bi nam i manje da sam odmah, da sam ja gledala na uputnicu šta piše. Pa trebalo, pa dobro, malo smo se kaj prošetali, malo smo. Malo smo vidjeli ko šta radi. Sad ćemo mi vidjeti šta ima u Grižanskoj, ali grize. Jesi? Tako. Eto nas. Tako, eto. Neka WhatsApp, neko mi se javio na WhatsAppe, a bomo vidjeli kome me treba na WhatsAppe. Možda baka. A možda i robi da je stil izdaci. I tako, sad ćemo vidjeti, eto. Dobro. Nama treba 6 minuta do tamo, do doma zdravlja. A baš je hladno danas, mislim. Da, danas ćemo vidjeti. Mislim da ono, ne, a neko je vrijeme oblačno možda. Malo oblačno, da. A da sam gladna, gladna sam već. A dobro, budemo ostali pa ćemo kupiti nešto. Idemo vidjeti prvo tvoju. Da, znam, znam. Da se ti slikaš nogice, mislim, mogao sam ti i ja noge slikati. A dobro. Pa šta to ima veze? A jes, jel te gej? Jesam. Da, jesam. Jes. Slikat gole noge, pa to je nešto najljepše. Šu. Čuješ? To je nešto... Čuješ, to je nešto najljepše, slikaj ženske gole noge. E? Šta ima lošeg od toga? Apoteka, mislim da je do apoteke tam na onu stranu do zdravlja. Di? Pa, ali ne znam gdje kako ulaz, ali mislim da bi tamo, do produžetku zdravlja. Ljudeki, evo nas tu. Pa ću postavljam, mislim da. I vidimo se u idućem videu. Evo, dragi naši, vidite gdje se nalazimo. Obavila sam sve. Sve. I ljubazno osoblje, stvarno predivno. Nije ovoga bilo neugodnosti, stvarno ono, jako dobro. Evo, šta drugo čak reći? Čak možda planiram, makar žao bi mi bilo moje doktorice, koja je stvarno dobra. Ma ne prakse, trebaš, ljube. Ali neću, ali ovo ostane. Ne, ću. Ostani tamo gdje jesi. Ovo ti, ak ti bude trebalo, pa nećeš da doktor jedan put to kad vidi, daj njih 5 godina da. Ne trebaš. Ali kažem, to ti je stvarno samo... jako dobro, jako sam lijepo sad iskustvo imala. Da. Ništa, mi idemo... Sada od pol dva do š... od dva, od pola dva, dva do šest se nalazi. I vidjet će sutra doktor to očita i... I znate kaj ima novog, sutra sam sam s Mališom. Da. Jeste. Sutra ja i Mališa smo sami, sami muškarci. Muško društvo će da bude. Da. Eto. Sutra ćemo vidjeti kako ćemo snimati, ali eto. Snimat ćemo nešto, možda čak budemo i... Možda budem snimat put. I tako, tak da. Tako da, eto. Da. Sve ćete vidjet, tako da. Eto, moja supruga je sutra na jednom dijelu grada, ja sam pak na drugom. Ali evo, kažem, ovo što god bude trebalo snimat, sad ću svaki put ići to snimat. Tako da, švartovu. Pa ću kajem, jel to... Tako su bezobrazni, tako je njenju pa za ženske na šalteru bila. A dobro, gledaj, ona je treba... Mislim da je pogledala i rekla ne, odite u dom zdravlja istok, odite u Dubravu.
To je bilo teško reći, mislim. A gledaj, teško je, da. Teško je, da. Eto, šta drugo reći, to je... Kako god da ti gleda... Vi ste vezani tim domom zdravlja, jer vam je izličito na bedrene uputnice. Da. To je bilo teško reći. A je. Kako je ova ženska donja u Larinina bila ljubazna i rekla. A čuj. Mora doktor opće prakse napisati normalnu uputnicu da može ići. Ali internet ste vezani za to mjesto gdje vam piše. Vjeta, bez problema biti ćemo. A čuj, neko se ponaša dobro, neko se ponaša gore i ne znam šta da ti čovjek kaže. Jednostavno. A dobro, uglavnom riješili smo sve, eto to. Da. Eto. Najprije sam stoječki snimala nogu. Znači... Noge zapravo, koljena. Onda sam morala leći zbog ovog što imam... Da, kužim, da. Radi te šipke, da. A čuj, bolje da imaš više fotki nego tih na CD-u, DVD-u, na kaj to već prže, nek da ti dođe doktor i jedino ne znam, a dobro, valjda ima neku, gdje će to čitat ili će dobit na filmu, tak da, eto ljudeki moji dragi. Idemo, da, tu ćemo i usput video zatvoriti, a onda ćemo nastaviti prema trgu, to ćemo posnimiti, idemo po te... Snimimo, baki, idemo pomalo, ne bo možemo... Ne, idemo, mi idemo sad nekaj uzeti da jest, i onda... I onda, ovaj... Do trga to obavimo što trebamo. I uzmemo malo, odemo do trga i vratimo se doma. I gotovo, i onda vidit ćete... Montirat ćemo videe, ali to nećete vidjeti. Vidjet ćete i koji videi koji će novo izlaziti. Eto, svašta nešto radimo i tako da... Da. A ja imam šminkericu. Šminkerica i to prava. Samo šta ti džaba vrijedi, to je termos boca kad je prazna. Tak da, eto. Da. Ali dobro. Da mi više neće. Da je lijepo ovaj mobitel snima, stvarno su baš je ovaj kadar jako, što bi rekli ovi, oštar. Da. Da. Tako da, ovo, eto. Ne znam šta ćemo reći, eto, snimamo naši susjedi ispod nas, nabijamo živceke, moramo je malo pit kad ona nama pije, mi ćemo njoj, prijeti nam se protutužbom, a zna da je lova kod mene i da će moram vratit, tako da, kao što sam rekao rano jutro, i njezin muž će biti pozvan na odgovornost, ne dam se ja. To što on nema veze sa Zagrebom, imat će i gotovo. Ja ću ga, ako treba, ja ću ga i kazneno goniti. Lova se vratit mora. Lova se vratit mora i morat će se. Tako, dobro. I to je to. A, mi se sad odjavljujemo. Da. I to je to. Da. I vidimo se sa malim u društvu. Tako. Eto, dragi naši, malac je opet s nama. I eto, idemo lagano kući slobodici. Da. I donijeli smo suprugu i ja nove nova snimanja, znači sam dug kuće mora biti vidljiva vama. Što se tiče ovrhe na kući, to mi ćemo to riješiti. I da, to smo već govorili, da, to će se riješiti, to će ići onda određenim putem da se novci natrati suprugu. Nema smisla
bit poštenjačina i svašta nešto. Vidjeli ste onaj video. Ima smisla, ali nema smisla sa takvim osobama kao. Da. A još jednu stvar ću ponovit, ono što je rečeno Gordani dok je njena majka bila živa, gospodin koji je izrekao te riječi nalazi se u gradu Puli. I ali to sad, može se, pošto nije bilo ne, snimljeno, nije ništa, to se ne može da, dokazati. Znam da će on... Riječ protiv moje, njegova protiv moje i moja protiv njegove, tako da to da. Ne, ali to je bilo... Znači čovjek koji puta... Ti se je za mene brisani prostor. Tako, čovjek koji je sam dao izjavu kod moje majke na telefonu, priznao je sam, znači nismo ga tjerali, priznao je sam da je slab na živcima i da često puca po živcima. Meni je jako žao, ali znaš, kontrolirat se moraš i ne znam, čovjek nije čovjek ako ne možeš držati do svoje riječi, ako tebe jedna žena uvijek izbaci, sorry, neću biti negativac, ja ću platiti sve dugove, ali ću tebe i tvoju ženu tužiti i radit ću na tome da se spor dobije. Ja sam osoba s invaliditetom i mislim da bi Republika Hrvatska morala stati uz mene, ne uz tebe. Ja cijenim branitelje, ja cijenim sve, ali ne cijenim one ljude koji su prepotentni. Zašto sam rekao tako bezobrazno? Zato jer gospođa je prepotentna zajedno sa gospodinom. A kćeri su, eto... Ajde, nisu krivi, nisu, birati. Da, ne mogu birati roditelje i to da je bila teška afera sa svojom drugom kćeri, prvom, koja je bila trudna. Dobro, to je sad njezin problem, to nećemo, njezin problem, to ali to nećemo. To, uglavnom, nas više tam čuno vikanje i svađanje, a to je druga pjesma, to nema veze sad sa dugovima, to su među njima stvari. Ali da... što se tiče dugova, da ponovimo, ponavljamo sljedeće, da su dugovi kuće, nebitno koje su, da li su od moje supruge mame, da li su njezini, njegovi, dugovi se vraćati vrijeme moraju. Zašto? Da vas ja sad naučim malo pameti. Ako ne plaćate režije, dolaze institucije koje vam... Ovo, bro, fast nisam dugo vidio kamion. Ovaj je. Dolaze koje će vam poskidati stvari sa zidova, izne stvari, pa čak ako imate nešto novoga, tim bolje, jer je to i skupocijenije, naplatit će se. A mi si razmišljamo, ali opet nismo takvi ljudi, recimo da imam malo veći stan i to povukao bi one stvari koje su kupljene i riješio na stvari da se izvrši deložacija, naravno da se dotična gospođa od nas izbaci stan. Jer deložacija kad se radi, radi se na cijelu zgradu, ne samo na stan. Jer to njima nije u stresu. Tako da... Dobro, da, to je sad to. Druga stvar, ti dugovi su na prezime Radić. Ha! Neko se preziva u našoj kući Radić. Ha! Tako je. Tako je. Ali, zatvaram ovaj video sa lijepim željama i pozdravima i možete uručiti koju glazbenu želju. A mi sutra smo muškarci. Da, mi dvojica su sami, suprug i maleni. Da, sutra ćete vidjeti. Jer ja moram na, mene nećete vidjeti, ja ne mogu sad samo snimati vlog. Jer tako je, kako je. Da, sutra smo ja i moj sinko Pedalinko zajedno. I one dijelove koje će odraditi supruga, odrađujem ja sa velikim zadovoljstvom. I eto, čujte, tak je kako. Htjeli smo sina, dobili smo sina. I to je to. A što se tiče dugova, da ponovimo,
bit ćete sve ravnomjerno u kući. Mi smo postali kao mali televizor, zvat ćemo se TV Eko obitelj u budućnosti i sve ćete vidjeti gdje smo, šta smo i što radimo. Jel' tako, ljubavi? Da. I da, usput da vam se odmah pohvalimo. Dolazi i nova rasvjeta. Ona je trenutno na putu. Imamo mi našeg prijatelja koji nam to vrijedno slaže i to sve. Da, smo malo kod njega bili. Da. Ja sam neke stvari skupila. Dio ja, dio suprug. Da. Za robe za... A donji rješt. I čalape. Da, i to smo... Malo već stopalice zapravo, da se zna... A i kupili smo potrošnu robu, kablove, USB-ove i tako, sve to ima. Tako da, eto, nemojte misliti da smo mi ljuti ili nešto, ne. Nego moramo jednostavno ukazati na probleme našeg života. Dobro, naše kali tak, nisam mi jedini koji imaju takvi problem. Ima mnogi ljudi koji takvi. Imaju samo što ih mnogi ne daju u javnost. Istina. Ma ne, šta je bilo? Opla! Draga, pa gdje si ti, ja te ne vidimo kada. Dok ljubavi, pa šta ima ljubavi? Dap, puf. A puf, ha? E, mi smo Eko obitelj. Da pratite nas na našem YouTube kanalu. Tako je. Dobro, to smo ste svi. Evo sad, Zato što bi se zvijek malo kameru, neki ljudi vide kakva zuba ima. Ne. A vidiš, ovoga, gledaj ga. Ma, koji crveni, šta, evo vidiš. Evo vam trčni tramvaj. Oj, prijatelju, imaš tramvaja. I tako, eto. Uglavnom, to je to. Ne znam, sad bi vam neki rekao više, a... Ne znam, sve smo ispucali danas. Da, danas ste vidjeli. Sutra ćete vidjeti opet vlog za goljak. I tako. Danas ide će 19, ali ne znam, ništa na početku videa. Jer ja mogu tamo proći. Ja. Mislim da... Da. Mislim da da. Flyer mi je po sva četiri, a tamo... Šta je to, taksi, neki vrav, neki... Ne, koliko će se dugo zadržavati. A ništa, idemo tu pa ćemo roknut gasičku. Gasičku ćemo da roknemo, ne? Eto, ljudjeki, moja draga je dala naredbu da se s vama prosimo za ovaj dan. Bilo nam je lijepo. Mala će posljedniti. Pa sad ćemo mi roknut gasičku. I ljudjeki moji, mi se vidimo u sutrašnjem videu. Naravno, jedan dio puta opet trojac jedan za kamerom i sve. A onda ćete nas pratiti, dvojac ide za centar Goljak, naravno, i ja se moram malo zatjerati, srediti jer mi je koma. I šta drugo? Ništa, to je da. To. To sutra je bilo sve za danas. Zato sam počela naglašavati, danas je 19.3. Opa, danas je Josipovo. Je. I Svetan i Rojovi, Bože, Svetan ime na zim Josipama i Josipama. Jeste. Josipima i Josipama. Da. I Jozima i... Da. I dalje. I dalje. Ko se danas slavi Jozima. Jeste. Eto, ljudeki moji dragi, mi se vidimo u sutrašnjem videu. Da. Malo će izgledat, ne bi rekao glupo, ali izgledat ću ja čudno sutra. Pričat sam sa sobom u kameru, a bože moj, zato će biti. Ali smislit ću ja nešto da to izgleda superiško. Tu je moj sin, pa ću se i s njim malo zafrkavati i vidjet ćete sve kako treba da budem. Da. A do tada, budite zdravi, veseli. I pozdrav, da. Bio s vama. Do tad, da. Share, like i to je to. Da, do tada, ćao.